Nepunih 15 minuta ostalo je do kraja jutarnjeg programa, a evo i naše naredne teme. Ekologija i zaštita životne sredine. To je oblast koju ćemo posvetiti vreme u jutarnjem programu do kraja. Konkretno o vrsti i klasifikaciji otpada, planiranju, odgovornosti i obavezama u upravljanju otpadom, kao i oznakama na ambalaži koje imaju svoju svrhu, ali je pitanje koliko ljudi obraćaju pažnju na njih. O svemu tome razgovaramo sa gošćom Budilice Ljiljanom Marković-Luković iz Kancelarije za zaštitu životne sredine opštine Bor. Dobro jutro i dobrodošli u Budilicu. Evo, kako krenu topli prolećni i letnji dan i tako se aktualizuje priča o ekologiji i zaštiti životne sredine, što trebalo bi da bude aktualno tokom cele godine, ali situacija je takva kakva je. Pa jeste, to je uvek aktualna tema, ne samo kod nas, nego i u svetu, naročito oblast upravljanja otpadom, koja je uvek goruća tačka i uvek goruće pitanje za sve nas. Mi smo ti koji produkujemo, koji smo na neki način generatori otpada i mi smo odgovorni za sve posljedice koje samim tim prouzrokujemo. Koliko smo odgovorni? Koliko bi trebalo da budemo odgovorni i koliko smo odgovorni su dva različita pitanja. Da. U principu moramo da budemo svesni da smo mi kao ljudska vrsta jedini koji činimo doprinos ka urušavanju nekog opštih stanja životne sredine koje bi bilo prihvatljivo za život svih ostalih bića. Međutim, pitanje je koliko smo svi toga svesni. Ima ljudi koji su više, oni koji su manje. Eto, mi se trudimo da na neki način doprinesemo i da probudimo svest svih, da se uključe u tu neku akciju, da shvate svoju odgovornost, da shvate da smo svi mi zagađivači i da svi mi moramo odgovorno da se ponašamo u skladu sa tim. Da, kakve su obaveze Kancelarije za zaštitu životne sredine opštine Bor i šta je sada aktuelno kod vas, koji su to radili? Imamo dosta obaveza po pitanju različitih ekoloških pitanja, konkretno za oblast upravljanja otpadom. Trenutno se radi već duži niz godina, to tako traje i u svetu, znači na rešavanju regionalnog pitanja upravljanja komunalnim čvrstim otpadom. Znate da će regionalna deponija biti na teritoriji opštine Zaječar, da je Halovo predviđeno za to. Svi smo mi u tom nekom timu koji se trudi da eto, na neki način ustroji našu opštinu u ceo taj sistem koji je zakonom naložen nacionalnom strategijom upravljanja otpadom. I to je jedan od delova koji se radi. Drugi delovi su različite dozvole koje se tiču sakupljanja, transporta, skladištenja otpada na teritoriji naše opštine. I ono što je vrlo bitno, to je da je opština zadužena upravo za čvrst komunalni otpad na svojoj teritoriji. Znači, to su te nadležnosti koje su najbitnije u celoj toj priči. A kada kažemo vrste i klasifikacija otpada, šta to podrazumeva i koliko je svest kod građana, evo, u opštini Bor, na kom je nivou kada je reč o ovoj temi? Do pre par godina praktično nismo imali zakonsku osnovu koja bi tretirala oblast upravljanja otpadom. To su bili neki uopšteni zakoni zaštite životne sredine, dok se sada broj tih zakonika, pravilnika, uredbi meri redom veličine nekoliko desetina. Tako da smo strahovito napredovali po tom nekom osnovu i tom pitanju. To su zakoni koji su prepiska na neki način Evropske unije, donekle prilagođeni našim uslovima, ali u nekim situacijama se dešava da dođe i do nekih neslaganja, znači između dva zakona, pa eto tu nastaju neke bukvalno neke problematike koje mi rešavamo u hodu. Upravo klasifikacijom otpada se bavi zakon, pravilnik o kategorijama, ispitivanju i klasifikaciji otpada i pravilna klasifikacija je veoma bitna da bi se zapravo na pravi način taj otpad izbrinuo. Znači, počev od generatora otpada, od samih proizvođača koji ga stvaraju, do transporta takvog otpada, skladištenja i znači dalje obrade, tretmana ili odlaganja u zavisnosti od toga zašto je otpad namenjen. Tako da je vrlo bitno znači utvrditi pravi klasifikacioni broj i ovaj pravilnik upravo uspostavlja tu neku nomenklaturu od 6 cifara koje definišu tačno. Obaveza svih učesnika znači u oblasti upravljanja otpadom jeste da na pravi način klasifikuju, da odredi grupu otpada, da odredi iz kojih procesa potiču i da bukvalno na taj način obezbede njegov pravilan tretman.
Nekoliko su ljudi odgovorni u tom smislu? Znamo da se poslednjih godina i kod nas uvelo to pravilo, je sada treba da steknemo i naviku, verovatno da i sami odvajamo plastičan otpad od onog staklenog, ambalažu različitih materijala da eto skladištimo u skladu sa pravilima. Kakva je situacija kod nas? Pa, znate kako, domaćinstva su takođe odgovorna kao i proizvođači otpada koje zakon malo strože kontroliše, tu postoji dokument o kretanju otpada i o kretanju opasnog otpada, pa se na osnovu toga može formirati registar koliko se u Srbiji produkuje, na koji način se on tretira i šta se dešava sa njim. Međutim, dešava se znači da ljudi iz domaćinstva i dalje imaju to neko neodgovorno ponašanje, da ne odlažu pravilno otpad, da ne poštuju te neke osnovne, da kažemo i pravila ponašanja koja su ovako za jedno društvo karakteristična, tako da se često formiraju divlje deponije na mestima gde to i ne mora da bude. Ja razumem situaciju ukoliko nema mogućnosti pa se eto desi tako nešto, mada eto izgovori možda nisu opravdani. Uvijek postoji način da se nađe rešenje i da se to reši. Što se tiče odvajanja otpada, znači primetili smo veoma povoljan, eto, na neki način odziv građana što se tiče PET ambalaže, znači plastične ambalaže, flaša, tako da je to pokazalo da su možda ljudi spremni za neki dalje korak, znači za odvajanje i drugih varijanti. Sve to zavisi, znači, od spremnosti opštine, a to zavisi i od spremnosti države da izađe u susret i na neki način zavede jedan opšti sistem koji mi možemo da se ustrojimo i da pratimo, znači, tako da mislim da smo već spremni za sljedeći korak. Ne, upravo tako. I osnovne škole su imale neke akcije tog tipa gde su deca donosila, ne znam, papire, stare knjige, sveske i onda su, eto, uz predavanja kao i priložila na neki način, dala svoj doprinos, pa eto, treba krenuti uvek od onih generacija koje su najmlađe kako bi se, ako ništa drugo, stekla pravilna navika. Da. E, još jedna vrlo bitna stvar jeste i oznaka na ambalaži. Da. Vrlo bitno, a pretpostavljamo da većina ljudi ne obraća pažnju na oznake na ambalaži. Znači, ako se okrenemo znači, na upravo ambalažu koju koristimo svi u domaćinstvima, na plastične flaše recimo, što je vrlo često, uvijek je potrebno obratiti pažnju i na sitan trougao koji stoji na dnu ambalaže, a na kome je data oznaka i klasifikacioni broj. I vrlo je bitno znati da postoje neke plastike koje možemo upotrebiti više puta, a ima i plastične ambalaže koja nije preporučljiva da se upotrebi više puta iz razloga što sadrži određene materije, opasan otpad na neki način, u stvari sadrži teške metale koji mogu da stvore neku reakciju sa znači, proizvodima koje držimo u njima. Tako da je vrlo bitno znati da je recimo upravo ova PET ambalaža koju koristimo, kada piše oznaka PET, to je za jednokratnu upotrebu i ljudi ne bi trebalo znači, više od jednom da je primene. Znači ima s druge strane ambalaža koja je označena sa HDP ili HDPE, koja se zove dobra plastika. Znači, to je najveća verovatnoća da neće ispustiti nikakve substance u znači, tečnosti ili uopšteno proizvod koji koristimo, tako da je ona poželjna kao i PP oznaka i LDP. Znači to su one ambalaže koje su poželjne za upotrebu u domaćinstvu i mogu se više puta primeniti. Naravno, treba se istaći uvek da je plastika vrlo ekonomična stvar i da je iz tog razloga i stvorena, jeftinije je i stavljena je u upotrebu iz tog razloga. Međutim, kada god postoji mogućnost, trebalo bi koristiti staklene, keramičke posude u kojima se namirnice trebaju koristiti, naročito voda. Tako da, eto, svim građanima toplo preporučujem da ukoliko drže vodu, da to nikada ne bude u plastičnoj ambalaži, nego u staklenim flašama gde je zdravije za piće. Znači, to je neki ovako lični apel. Da, i da ponovimo još jednom da se obrati pažnja ukoliko je trouglić i broj 5 na dnu ambalaže, ta ambalaža ne bi trebalo da se koristi više od jedan put. Jeste. Mogu da se stvore različite hormonalne reakcije. Mogu da se stvore, znači, upravo taj uticaj teških metala koji se rastvaraju može da dovede do kancerogenih pojava. I ono što je takođe ovako karakteristično za naše krajeve, to je da ljudi koji su sa sela spaljuju PET ambalažu, što je jako, jako štetno i taj dim koji se udiše, on je jako kancerogen.
Znači, eto još jedan apel, čisto da ljudi budu svesni da se sa takvim otpadom na taj način ne postupa. Znači, nema spaljivanja, nema sagorevanja ni čepova, niti pet ambalaže, znači, u tom nekom smislu. Ovo bi ujedno moglo da bude i dobra poruka za kraj našeg razgovora. Naravno. Vam u svakom slučaju hvala na svim ovim informacijama i želimo vam uspehu u radu. Hvala lepo. Da.